besplatan upis u naše sekcije, fokusna sekcija, znači ako imamo nove članove, mogu već od 1. septembra mogu da krenu da dolaze, pozivamo i muškarci i djevojčice, pogotovo i akcenat na muškarce, neka dođu, neka vide i neka zavole na igru. Naravno, hor, tako da pozivamo, kažem, naše sugrađane, neka dođu, neka posete u Dom kulture, pa neka vide i neka izaberu šta im se sviđa od sekcije.